tačnu redakciju, nije nam se uklopila. Milena mi je rekla da nam se ne uklapa, ja sam se čuo s tobom da daš izjavu nakon Draganinog izlaska u intervju da uradim s tobom kao tort. Da, ja već nisam bio sa ženom. Molim? To je po izlasku, molim? To je majko. Nije odmah postojeno. Jeste, majko mi dala, ona mi dala intervju i posle dva dana mi je poslala. Ja sam imao, ja sam s tobom. Ja ti kažem. Pa neko me ta nije na puštu, kažem ti ne. Sećaš da smo se čuli. Što su mi navodno zajedno, ti si tada bio u posljednim ovom pazaru gdje je bila slika na Instagramu, gdje se slikao s njima dvoma, tako da ta slika je bila, tako da čemu je ovo čovjek u Lisiće, ja, da, ja sam nešto prošao godinu bio, da sam nešto kažem, reći šta je bilo. Znači, ta slika i to što si, ja to sve nisam čuo, što ti je rekao tada, ja slikao si se i ti ne trebaš mi. Znači, mogu sad da kažeš, evo ima sliku sa ženom i sa nekim odavde, i ti ne trebaš mi, što to nisu radila. Drugo, Marko, jeste bio maj, ona je mene prije toga pozvala, isprozivao te taj, hoćeš da daš izjavu, značilo bi meni. Ja opet